kao i prošle godine i ove godine Alfisti pravi svoje druženje. Ja sam došao malo da im snimim event, da ispoštujem. Nažalost, još su počeli muziku da puštaju, pa ja ne mogu puno pričati o svemu tome. Ali zasad sačekat ćemo još par takmičara, tačnije fanova Alfa Romeo vozila da dođu i da vam snimim, znači, jedan onako fin video, pa dalje ako uspijemo nešto dodatno ubaciti, neko zanimljivo auto, onako da ga predstavimo, što da ne. Zasad ide samo da ih ispoštujemo, znači što se oni ovako svake godine lijepo druže i okupi.
Zaljubio sam se.